kada govorimo o letnim poznanstvima, uglavnom mislimo na romanse koje nastaju u toku godišnjih odmora, odnosno na raznim putovanjima i uglavnom u kratkom vremenskom periodu. Ta letnja poznanstva su uglavnom orijentisana na dužinu godišnjeg odmora, 10 dana do mesec dana. Kakva je njihova budućnost zavisi od toga šta očekujemo od letnjih poznanstva. Ako očekujemo jedan lep provod, jedno interesantno, zanimljivo vreme, jedan zajednički istraživački rad na nekoj određenoj destinaciji, zajednički užitak, onda je to jedno lepo, prijatno poznanstvo koje će napuniti baterije i kada odemo sa godišnjeg odmora i vratimo se u svoju svakodnevnicu, imat ćemo jedno lepo sećanje, imat ćemo jednu pozitivnu energetsku dopunu koja će nam pomoći da u svakodnevnici rešavamo lakše neke nadolazeće probleme. Ako očekujemo od letnjih poznanstava da se pretvore u jednu dugu, stabilnu, kvalitetnu vezu, stojimo pred jednim problemom. Naravno, veza na daljinu može da funkcioniše, ali nije to baš uvek tako jednostavno i lako. Da bi veza na daljinu mogla da funkcioniše, potrebno je da oba partnera budu zainteresovani za tako dugu i stabilnu vezu, da oba partnera imaju veliko poverenje u svog partnera, da imaju jasan stav i jasan cilj sopstveni i da imaju zajedničku viziju budućnosti. Kada postoji tako nešto, onda se letnje poznanstvo, jedna lepa letnja romansa, može pretvoriti u jednu dugu, stabilnu, ozbiljnu emotivnu vezu koja se može završiti sa jednim lepim happy endom. Ako očekujemo da veza opstane na daljinu samo putem SMS poruka, putem mailova ili nekih drugih oblika komunikacije, a bez razmene govora, bez razmene nežnosti, bez direktno kontakta sa partnerom koga smo upoznali na godišnjem odmoru, ne verujem da će takva veza uspeti. Znači, za jednu dobru komunikaciju, za jednu dobru vezu, potrebno je da postoji direktan kontakt, da postoji pogled oči u oči, srce u srce. U takvoj jednoj situaciji nastaje jedna stabilna emotivna veza koja ima budućnost. Ako jedna strana gleda, a druga skreće pogled na neku drugu stranu, i pokušao da zadrži pozicije i tamo gde već jeste, u mestu boravka i tamo gde je započeta nova veza, onda budućnost takve veze je neizvesna i najverovatnije će se završiti loše po jednog od partnera.